Šta je bre? Tako, a? Ja sam tamo skinula, ne sjećam se da li 10 ili 14 kilograma. Šta me gledate? Vidite tamo, radite što hoćete. Ušli smo u polufinale, čoveče, znači postoji mogućnost da uđemo u finale i da osvojimo nagradu. Tako treba da reagujete, tako? Nemo šta, opustite se, sve lepo, polako, kao kući. Šta, ovdje su kamere, zaboravite kamere. Ja zaboravim kamere kad nešto radim, kad snimam. Ozbiljno. Ja sam sama sa sobom i to je tako najlepše stvar. Šta je bre? Tako, a? Jeste, bosanac sam bosanca. Siskam se sudarilo naše glave, šta bi to bilo? A pitanje zašto? Zašto neće biti našta? Da se žališ na tigre? Da, ne valja. Tebe. A si kući? Jeste! Jaa, Rašo, laskavče jedan, oduševio si. Ovo je za mene, aj sad ti. Hvala vam to već za mene. Hvala Rašo. Jao, divno! Dobila sam tiganj. Da li ovo da shvatim kao priznanje da bolje pržim polačinke ili? Shvati kako hoćeš, imaš sad za tiganj. I sad će uvijek da ti ispadnu polačinke kada budeš volao za peko za ekipu. Hvala Rašo. Voli! Kao duša. Bez jaja. Bez jaja posebno. Bez mlijeka. Samo ovaj brašno i ulje. Nešto bila bi stavila. Moske? Da. Nisu jaja tako. Evo ja sam potrebno. Ne, ne, super, ti ostavi. E, evo posle palačinke. Neko, kakve su ti kularice? Da, blago. Ćao, ljudi. Ajde. Ajde, ćao. Sve u redu. Ajde tamo. Šta peglate to? Šta je to? Radim za Reels. Majko svet. Au, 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 a više sam dobro draša. Aha. Ja, ja. A zvučnik? Molim, ja, šta je ovo? Vi ste care, čovek. Sve što ste jedili, imaš i prežide. Da li je realno? Ja, vidi ovo kakve su ti misli, takav ti je živo. Mogu sve se ti stavljati. Vi ste preslatki, pa hvala vam. Ja, što je lepo. Ovo je za goste kad dolaze, da možemo da ih... Da im poklonim. Da. Sjajno. A u istu vidjeti ti će... Jao, gledaj, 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 gledaj. Jao, sjajni ste. Jao, odruš nema što mogu zvala. I ciži cvijeće, ali nije sad stiglo cvijeće sad dok je pauza. Nema veze, pa što ste se toliko potrebili čovjek? Kakav je zvučnik ludilo? Zvučnik je ludilo. Ali ja sam ovo stavila na neku malu temperaturu, ove sokove ili moraju, ali da, ali svakako ti... Ja svakako ne smijem prehladno da pijem, tako da... Da li nosimo sada ovo? Da. Jesi vidjela što sam dobro drašila? Da vidim. A, vidjela sam naravno, to je za puturu. Pa nego? Za puturu. Imamo i nove cipele, molim vas, ovo niste vidjeli. Da. Pošto je sad nova tura. Ja sam u stvari pola garderobena prenevala. Da. To je obuće, više obuće, ovo je ostalo. Da. Ej, ovo moram uskoro da obučem, ovo mi se sviđa od sada. To je baš mnogo. Mnogo, samo da imamo što ćemo doma. Da. Neka uska suknja, no? Neka suknja, uska neke... Ili neke pantalone, ja, široke, tako ne. Seka je podržala moj prvi producentski projekat, došla mi je kao gost u emisiju, nakon toga smo postali prijatelji, a sad i radimo zajedno na projektu Majke i Snajke. Srećan sam zbog toga i srećan sam što svakim danom naše prijateljstvo jača. Seko, veliki pozdrav za tebe. Pa iskreno, ja ću da budem kratka, ali slatka. Znači, ja mogu da kažem ovako za Seku. Hashtag absolutely fabulous, hashtag žena majka kraljica i hashtag ja sam sigurna da ćemo mi da ostanemo friends for life. Sam se ove Seke plašio ko zmije, a sad vidim da je ona jedna divna osoba, rođeni showman, rođena zvezda i stvarno je divota radicijom. Jedini je problem što moraš da nosiš uloške da se ne bi upišao njenih zebancija. Seku, pre nego što smo počeli da radimo ovaj projekat, nisam poznavao, tako da nisam ni želeo nikako mišljenje da stvaram o njoj, jer jednostavno osobu kad upoznam, onda tek mogu da sklopim neke misli o njoj. Međutim,
nismo džabe ovde, kakvi su ti misli, takav ti je život. To je Sekina parola i odlična je. To je nešto što je prenela i na mene. S njom raditi, sarađivati je neverovatno. Na prvom mestu profesionalac, veliki, a pre profesionalca i veliki čovek. I ona i njena porodica, jednostavno ta vedrina, taj duh, ta energija, to ne može da se opiše. Radimo nešto gde smo se upoznali te pre mesec dana, a imam osjećaj da poznajem čitav život i nju i njenu porodicu. Seko, hvala ti što si mi dozvolila da te poznam. Seka i ja se jako dugo poznajemo, dugo smo radili, napravili smo jednu kratku pauzu u periodu kada je ona radila na svom potomstvu, odnosno porodici, i sada kada se ponovo vratila i kada je ponovo odlučila da se vrati poslu, ponovo smo ostvarili saradnju kroz ovaj projekat. Sa Sekom imam fenomenalnu saradnju i generalno nije previše zahtevna. Zahtevna je jedino što se tiče vremena i prosto količine šminkanja, jer kada je neko tolika zvezda i kada ima toliko angažmana, prosto neophodno je da se mnogo često šminka, to iziskuje određeno vreme, tako da samim tim, ovako što se tiče zahteva, kada je u pitanju moj rad, nije zahtevna, uvek se sve svodi na manje više slične stvari. Poenta je da je se izvuče eyeliner, da se malo osenči oko, da se doda neka tekstura i da se ten lepo uradi. Tako da, obzirom da dugo sarađujemo i da dugo radimo, samim tim formirali smo neke naše interne šale, zezamo se, pravimo nama zabavu i trudimo se da vreme koje provodimo zajedno provedemo maksimalno kvalitetno, sa maksimalnom količinom smeha i tako dalje, tako da sa Sekom je stvarno zabavno raditi. A svi oni smešni klipovi o kojima svi toliko pričate i koji vam se toliko sviđaju, nastaju upravo iz ovih vrata. O Seki bi mogla pričam jako puno, ali ću reći ukratko da je naša saradnja počela pre 5 godina kad smo se upoznali u mom salonu. Seka je jedna jako normalna, prizemna devojka sa kojom mogu da razvijem XY tema, nevezano samo za to šta ćemo raditi. Jako mi je drago što sam deo ovog projekta i što me je pozvala da budem deo njenog tima. Jako se dobro provodimo na ovom snimanju, družimo, zezamo, šalimo, razvijamo nove ideje, tako da najmanje se osjećam kao da sam na poslu. Što se tiče Seke, svi su najverovatnije rekli da nisu imali neka očekivanja. Iskreno da budem, ja sam imala očekivanja i ispunila ih je. Očekivala sam da će biti ovoliko spontana, da će biti ovoliko profesionalna, ali možda od svega mi je negde najinteresantnije to koliko svako od nas, pogotovo mlađi, ja sam obzirom da na ovom projektu ima dosta mladih, možemo da učimo od nje. Ona je neko ko izuzetno mnogo razmišlja o svakom svom sledećem koraku, neko ko simultano radi na 5-6 projekata u svakom trenutku i u tom nekom profesionalnom smislu mislim da svako može da se ugleda na nju i da stvarno svako može da ih pozavidi. Seka je jako dobra i Seka je jako cool lik, uživo i totalno za zezanciju i totalno radno opuštena je, sve najlepše. Seki Aleksić, mogu stvarno kažem sve najlepše, prijatno sam iznenađena, kako se snašla u ulozi voditelja, prosto kao da to radi ceo život. I na setu i tokom celog snimanja je bila toliko saradljiva, svaku našu sugestiju je primala bukvalno na jedan. Toliko prirodno, toliko sa nekom, prosto ne znam kako da kažem, radošću. Sa svakim kandidatom je stvarno bila toliko srdačna, pokušavajući da ga opusti, što mislim da je stvarno doprinelo da sve gospođe koje su učestvovale u šovu verovatno budu najprirodnije i da daju svoj maksimum. O Seki ranije nisam imao priliku uopšte da mislim, da razmišljam, dakle nisam imao prilike da radim sa njom, ali ono što me na ovom projektu u stvari kupilo kod nje i s njene strane, u stvari njena ležernost, neposrednost, opuštenost, profesionalizam i palačinke. To je nešto čime me je kupila i kupila me je još jednom stvari za koju sam siguran da će se dogoditi, a to je da ću biti stavka u svakom njenom sledećem poslovnom ugovoru. Poljubac za Seku. To je ovo prvi put da radim na projektu ovog tipa
Imala sam veliku sreću da je tim jako složan i da su svi potpuno ovome šta radimo. Između ostalog, to mogu da kažem za Seku. Seka je veliki profesionalac, divna osoba, vrlo pažljiva i pristupačna žena, tako da se radujem da sarađujemo i nadam se će se saradnja ponoviti. Ona je jako vesela, jako je spremna da sarađuje, uvijek je raspoložena za nove ideje, za nove predloge i sa njom stvarno ne postoji problem u saradnji. Najviše problema sa zvukom imamo sa Sekom. Ne može da skapira šta su minđuše i šta nam rade, ali dobro. Naučit ćemo do kraja serijala kako treba da se radi. Biće sve teore. Seka je super i profesionalac veliki. Sve bolje i bolje. Pozdrav. Daj bre, dečko, pusti me, Seke, Aleksić. Samo da vam kažem nešto. Nemoj bre, ništa da mi govori. Samo nešto da dodam ako može. Ma šta da dodaš bre, ti, ko da se ne zna ko je Seka. Moram da priznam da Seka Aleksić, ja nisam poznavao tu osobu i tako, ona je dosta zanimljiva. Zašto? Zato što uvijek imamo predrasude prema narodnjacima, prema tako ljudima koji nemaju veze sa našim svetom. Ona je potpuno za mene iznenađenje. Sad sve više kapiram da je ceo taj paralelni, koji je do juče za mene bio paralelni univerzum, dosta sličan ovom mom, ako se može nazvati, univerzumu. To je, ona je u tom svom poslu čist rock'n'roll, jedna normalna, prirodna, otvorena, dobroćudna, jedna duša, onako, pa, mislim, to se vidi u očima. Družimo se, srećemo se ovde na snimanju i sve više verujem da je ona čak i odlična glumica. E sad, nisam bio nikad na njenom koncertu i obećao sam joj da ću da na prvi dođem, sledeći, kad prođe ova korona. Mislim, šta da ti kažem? Mislim, Seka je Seka. Ona je sama, njen talenat, ono kako se rodila, sama je napravila svoje ime. Čekaj, zvoni mi telefon. Evo je Seka. Gde si, Sekice, kraljice? Šta radiš? Evo, brate, smaraju me neki ovde da pričam o nekim pevačicama. A, bez veze neke. Da. A, evo me. Evo me, dolazim odmah. Ajde, ljubim te, ajde, evo, stižem. Jao, pa sjajno, kako ja imam ekipu, hvala. Hvala vam svima. Ljudi, stigao je moj omiljeni volk. Požurite. Hajde da ručamo, ekipa. Ajmo, dođite, požurite. Dobro jutro. Pomaže Bog. Pomaže Bog, dragi moje. Bog ti pomogao. Šta radite? Ništa, evo ja se spremam. Šta vi radite? A ti se češljaš kod frizerke? Čekaj, pa ne, ja sam na snimanju, majkice. Pa ja tek sam ustala iz kreveta, sine, polako, čekajte da... Šta radiš, Roki? Ništa, da vam se malo sredio. Čekaj da vam se jave moji saradnici, ovo je Bojan. Dobar dan. Ovo su Danijela i Jaca. Ovo je Ivan. Dobro jutro. A, pa poslat ćemo ti Danijelu, ona obožava da frizira inače. Da. Upravo sam napravio domčak, onaj... 20 godina, ne? Znam. Ček, pika. Da, a ja sam popila malo pre, smuti. Da, jesi. Da, sad pijem kafu. Pre, samo ti pun kafu, jako pun kafu. Jel' tako? Izvini. Vidi, majko, vidi. Pa dobro, ne pozdravljaj više. Lepa kosa, majkice. Što si ti lepa? Da.
agle, što imaš vole talasi. Pa lepo nam je stoja, bre. Hvala. Zato je i volimo što nam je lepa staja. Samo zato što sam lepa, majko. Lepa je, volim što je dobar čovjek, pre svega. Prvenstveno što je lepa, što ima usnu ovu lepa, što radna, što je vredna, što je kuvarica dobra. A, vidiš ti to. Dobro je što sam od tebe malo naučila recepata. Jeste da sam donela i od kuće, ali i od tebe ima dosta. Nisi malo, nego kopiraš sam u sve. Moment. Roki ima reč. Izvoli, Roki. Oni ću lepo. Kako, reci, majka, šta si htjela da dodaš još vezano za snajku? Dosta sam rekla, za danas će se uobrazimo. Da. Nemojte preterivati, onda ću sad kad ustanem reći ovdje, pa ja danas ne snimam, ja ne moram da snimam. Suviše sam lepa da bi snimala. Ćao! Ćao! Šta radi? Evo ništa, sad ustala skoro Indija. Stvarno? Gasi zvuči. Kako si? Kako ste vi? Dobro, evo nas na snimanju. Evo Bojana, jesi donio Bojana Karmine van? Ej, jesam, dobar dan. Evo ih. Šaljemo vam danas po seki. Jesi dobro? Pitala sam Stevu. Pa dobro je. Pitala sam Stevu, rekao Stevo, jer sad više tvoja stavlja Karmina, mama. Kaže, da, večeri koji više stavlja, ne dobije koronu. Šta sam htjela da ti kažem, nešto sam htjela da... E, da, Ivan se oduševio s tobom, kaže, kakva ti je mama. Evo me, bok. Evo ga. Bok, dečki! Bok, kako si? Evo, poluumorna, ali dobro. Čuj, poluumorna, odšao u pet da spava popodne. On je poluumoran, a ja s dvoje dece celu noć, pa sam odmorna. Ajde, ti se navikla na tempo. 20 godina ima on poluumoran. 20 je samo godinama, ostalo je umor se. Ej! Ti imaš muža, to mataže, jel? Pa nema on, nema ni muža, ni ženu. Ništa. Suša, mama. Da, i njemu ću biti mama još malo. Mireli i Giovanniju sam mama, sad i njemu. Što mislite da stavimo još malo rumenila? Pitate Bojan da li da mi stavi još malo rumenila? O, šta se ima više dosta? Ona je moja ljepotica bez šminke. Jeste, slažem se. Ma! Ej, kad ćeš doći? Posle vikenda, a? Ja danas dolazim kući oko 4, ako hoćeš doći danas ili u nedelju. Nedelju sam posle 4 kući. A subota i ponedeljak sam u 9 na večer kući. Pošto snimamo 3 epizode subotom i ponedelju. Ova, ti šta sam htjela da kažem? Zovi Veljka, vidi za onu pitu. Pa ja želim, jel hoće pitu? Pa pitaj ga, brate mili. Pitaj, jel hoće i kad? Zeljanicu. Ja. Da. Ne znam kako će da posti kad je na ulju, kad na vodi, pa zato pitaj ga kad je na ulju, daj ono da mu napravi zeljanicu. Aha. Dobro, ljepotce moja, ajde. Idem da se spremam. Ajde, sveta vam svima i... Ajde. Imate pozdrav od mame. Ćao. Kaže mama da bude hajirli. Ćao. Ajde, ljubimo te, čao. Da ne nosim nakit, jer to nekom smeta. Ja se slažem apsolutno sa njom, da. Tako i meni isto kažu da skinem. Tebi ću raša da stavim indjušalke velike. To. To ćemo sad u pauzi. Jel imaš danas neki? Imam. Moram. Idem na drugu, znači ide i raša s minđušom. Ajde. Snimi, pa će posle, znaš kako će posle da bude, ko patlika kada je to, gasi. Evo, ajde, brzo.
sad mi znam da vidim. Posto ćemo svi sad. Make it ring, girl, make it ring. Make it ring, girl, make it ring. Make it ring, girl, make it ring. Make it ring. Hey, ovo je tvoje. Stine. To je to. Oduševno. One palačinke su tako dobre. A kako ti to palo na pamet da radiš? Prvo je krenulo da bude detoks, kad sam sprovodila sa primjer. Omiljeni. Pa, ne sumnjamo. Je li tebi? Tebi, ja taj pijem. Pa te. Juče sam donela mužu. Dva su bila ona čokoladna. Da, jedan je bila. Protein. I ovo jedan. Da. Naravno popio oba, odma. To muškarci, to muškarci proteina, zdravo i ovo. Ne, jeste, zato što imamo to sve prirodni protein. I onda je to dobra fora. Fenomenalno. Zato što ih drži sitim i mogu i treniraju i mogu sve. Kako se su protein? Ovdje ima i čija? Da, pa, bikovi. Bikovi, ja. Stvarno? Da. Ja, bikice. Ovdje ima i čija, ja volim čija. Bravo. Jeste. Veliko i ja smo bili jednom na Tajlandu, bili smo, otišli smo kao na dve nedelje, ostali smo šest. To je to. On je tamo bio u kampu bokserskom, kickboks, ludilo, svaki dan je trenirao. Mi smo samo jeli voće po ulici. Ono, znaš, oni kad naiđu s onim tuk-tukom i kako već, voće smo samo kupovali i jeli. Ja sam tamo skinula, ne sećam se da li 10 ili 14 kilograma. To je taj refresh neki u telu koji se desi. Ali uopšte nisam to ni želala, niti sam ja mislila da će to da se desi, nego samo sam se osjećala lagano i lepo. Izvoli, molim te samo da snimaš ovo, što je jasno. Vidiš ti, znači tebi se ovo dopada onda. A pa da, hoćemo da biramo. Jel tako? Šta želi da ti izaberemo? Evo ja, ajde, ajde da ja kao izaberem nešto, a ti mi kažeš šta bi mogla da mi napraviš od toga. Može, uf, drži mi sokrić. Evo, ja ću ovako, džumbir ne vidim, ali njega volim. Tu je negde, eto ga. Tu, evo ga. Vidi Marija. Vidi nju iz prve. Džumbir, jabuka, šargarepa. Ovo je blitva. Blitva. I može, da li limun? Pomor, ajde neka bude limun. Jel može od ovog nešto da se napravi? Savršen green juice za jutro. Stvarno? Da, mislim, ja sve uzela što treba. Sve što treba. Jel bi ti dodala nešto? Pa ja bi dodala malo možda celera ili možda malo krastavca. Krastavac da izbaci vodu. Imamo i celer da znaš. Da, ali može krastavac idealan da izbaci vodu. I ti bi ovo sve pomešalo u blender. Sve to jedan mikse u cold press sokovnik i onda kroz cold press sokovnik izađe bistar sok koji je savršen za jutro. Kao što vidite, ja iz emisije u emisiju pravim palačinke za ekipu, za ljude u režiji. Koliko? Ali svi nekako vole dedu palačinke, si vidio? Ima nas ovdje nekoliko koji postimo, jer se one oduševe kad vide da sam napravila te posne palačinke. Tako da uvijek napravimo više zbog cijele ekipe da bi mogli svi da jedu. A ja sam srećna kad oni jedu moje palačinke. Mićo, hoćeš ti pojesti jedan palačinak? Ti se sviđaju moje palačinke? Hvala, Mićo. I konačno završavamo današnji dan. Idem kući. Čeka me muž, porodica. A mi se vidimo neki drugi dan. Prijatno!